Vera, čekaj. Svetlana te čeka. Mislim da sam sinoć videla Mionu. Učila bi u pravu. Nemam vremena za prazne priče. Kaži mi, gde mi je dete? Aj, pokaži ruku. Pokaži ruku. Miona. Ti rekla gde je bila? Mislim da je bila u Zabranu. To je za tebe. Ćeš sad da ti pokažem šta je na drugoj strani tabla. Kako hoćete, bre? Radoš! Nemoj da me zajebavaš, polomit ću ti prste, bre. Se sećaš? Reci mi da se sećaš, molim te. Šta radiš, bre, to kretenu jedan? Opet sranje zbog tebe. Miona!